Dejan Deki Đorđević, pozdrav za tri lepe dame, oh, hvala. Aha. Veliki i poseban pozdrav za Dariju, jer Darija je zaista super novo lice koje je prelepa, lepo peva i koji ima taj svoj urođeni super, super stav, zbog čega i posebna. Sve pohvale i sve najlepše želim od srca. Puno pozdrava za Dekiju. Evo. Hvala.